da vam kažem da mi je onako velika čast i zadovoljstvo što sam u Pirotu, jednom sportskom gradu i Radničkom, koju smatram stvarno jednim velikim klubom, možda ne u ovoj situaciji, u ovom trenutku, ali zaista mi je čast da mogu da radim ovde i da probamo da napravimo rezultat, a rezultat je u ovom trenutku, što kaže, opstanak u ligi, pošto smo trenutno u nezavidnoj situaciji, ali mislim da ćemo svi zajedno onako probati i uspeti da se izvučemo, iščupamo najviše što možemo u ovom trenutku. Znači, ja sam vodio ove klubove i u ovom rangu takmičenja i poznajem dosta dobro ovaj tim, koji je prošle godine napravio zapažen rezultat, igrao jako dobro, nije tu bilo nekih velikih promjena u igračkom kadru, jesu otišla ta tri igrača koja su možda bili nosioci, Marković, Ristov i Petrov, ali kažem, ne treba kukati za njima, došli su neki novi, probat ćemo da što pre dođemo do nekog nivoa i igre i pre svega vraćanje samopoznanja tim igračima, ono, koliko mi se čini, oni su malo prestali da veruju u sebe, a nadam se da će da vrlo brzo shvate da vrede i da probaju da naprave ono što se od njih realno očekuje. A mislim da su pokazali, pogotovo prošle godine, znači da imaju kvalitet i da vrede i da mogu da budu i u gornjem delu tabele. Sad to možda deluje malo onako utopistički svoje tačke gledišta s obzirom gde se nalazimo, ali stvarno mislim da imaju kvalitet i da ćemo probati u ovom delu sezone da ostavimo što više bodova. Ja opet molim sve da imaju malo istrpljenja i svega, da se tu onako i namestimo i takmičarski, da dođemo do nekih pozicija gde ćemo biti mi u mogućnosti, znači da budemo na terenu ono što ja volim, a to je opet neka dominacija, neka igra, da mi imamo posed lopte i tako dalje. Za to sve treba vreme, treba neki rad, mislim da imamo dobru bazu, kažem, pričam odnosno na ono od prošle godine, ovo sad što je nažalost došlo u ovu situaciju, nadam se da ćemo se što pre konsolidovati i krenuti sa osvajanjem bodova.